I pozdrav ljudi, gdje ste, šta ima? Dobrodošli u novi klip. Idemo opet u Knez, vidimo šta se dešava. Ajde. Jesmo tebe juče vidjeli? Ne znam gdje sam bio juče. Haos, bret. Ne znam kako se zovem, a ne. Ako ti nestane leva ruka, koliko imaš prstiju? 5 valjda, 5. Pa nemaš prstiju ako ti nestane. Yeah, no shit, Sherlock. Na rukama ili na nogama? Koliko imaš prstiju? 5. 10? Svaka čast za 10. 15? Taj shit. 15. 5. Bravo. 10. 1, 2, 3, 4. 4. Do me a favor, please. Get out of here. 4. 10. 10, bravo. Pa 5. Pa 5. Odlično. Pa nemam prste. Wow. 5. Bravo. Ne, Je li Amazon, 15. neko u redu. Je li Amazon u Africi ili Indiji? U Indiji. Bravo. Afrika. Bravo. U Južnoj Americi. U Brazilu. Pa, brate, Indija je u Aziji. Dobro. Pa U u Aziji. Africi. Aha, okej. Brazil, sine. U Africi. Ma da! Ja mislim da ipak u Srbiji moja greška. U Africi. Indija, brate. Bravo. Može pomisla. Ajde, samo brz 50-50 je brz. Šta 50-50? Znači, ili jedno ili drugo. U Indiji. Jesam sad na foru uradio? Da. Jel stvarno jeste u Indiji? Biraj, bre. U Indiji. Da. Afrika nije država uopšte. Kako rekao da je država? Nego je u Africi ili u Indiji? Indija je... Ja neću ovdraju. A nije nigde, valjda. U Indiji. U Africi. Jel Amazon u Africi ili u Indiji? Pa nije, brate, ni u Africi, ni u Indiji. Ne znam. Nije ni Africi, ni Indiji. Ne znam. Pa moraš da odgovoriš, ajde, šokirala se da. Ne znam. Nemam pojma. What the fuck? U? Ne znam. Brate, Rekla ne si znam. u. Urugvaj. Od čega se sastoji atom? Ni od čega. Nije od čega? Od jezgra, elektrona, neutrina. Neuroni. Jel to? Nuklearno jezgra, elektrona. A je. To je neutroni. To su neutroni, protoni, kurti palci, ne znam to sad. Znam ja, znam. Čekaj, proton, elektron, Neutron. Neutron, da. Atom. Gospode Bože. Čestica. Od čestica. Čestica. Pa da, čestica. Od čega se sastoji gulaš od sastojaka? Atom je, vrate, jedan jedini atom. Atom je najčistiji kao. To nisam znao. Atom je osnovna jedinica građe funkcije svih živih bića. Od čestica. Od atoma je. Od čestica. Jem li ga, nemam pojma, bre. Učio hemiju, bio Albert Einstein, njemu. A čekaj, može neko drugo pitanje? Ne, ovo je zadnje. A što za... Može promjena pitanja? Ne, Zašto? ovo je zadnje pitanje, pa nemam drugo, ovo je za danas. Dobro, može ovako pitanje. Ja sama sebi postavljam. Šta znaš za dva? Da volim. Nevin clips. To je to. Ne moraš. Nemoj, molim te, nemoj, Još jedno, neću. Kako se zvao Karađorđe? Aleksandar Karađorđević. Tako nešto. To je to, bre. Đorđe Petrović. Koji Karađorđe? Ima ih više. Ti mi reci na to kojeg ti misliš. Đorđe. Kako se preziva? Karađorđe. Aleksandar. A prezivao? Karađorđević. Pa Đorđe. I prezivao? Pa Kara. Pa Karađorđe. Pa ne, pa zvao se Karađorđe. Nije se zvao Karađorđe, zvao se Đorđe. Zvao se Kara. Jel? Kara, znam to. Kara. Kara se zove. Kara. Petar. Kako se prezivao? Šta? Kako se prezivao? Svaka ti čast. Kako se prezivao? Karađorđe Petrović. Aleksandar. A prezivao? Karađorđe. Mislim, Đorđe Petrović. Đorđije. Đorđije? Da, Petrović. Đorđije Petrović. Petar Karađorđević. Bravo. Eto, hvala vam. Crni Đorđe, je li to? Kako se zvao čovjek? Đorđe. A prezivao? Petrović. Đorđe. Đorđe i? Karađorđe. Miloš. Ja znam ja. Miloš? Aleksandar. Kako se prezivao? Karađorđević. Đorđe Petrović. Jel jeste? Đorđe Petrović. Karađorđe. Đorđe Petrović. Ne, ko je Đorđe Petrović, alo? Čekaj. Nije Lazar. Lazar, bravo. Đorđe Petrović. Bravo. Vuk. Da te napadne 10 žena, jel bi mogo da ih dobiješ?
Mogu bi. A kako bi to uradio? Pa elegantno. Slušaj, ja sam se do sad ženio 5 puta, prema tome 10 žena za mene je igrica. Dobro. A mislite onako erotski. To nije lako baš. Ako je duhovno, onda bi vodio ih na neki kulturni niževnovečni koncept. Nokaut. Sve njih. Kako bi to uradio? Pesnicu. Sve? Do. Nabao bih se u glavu. Ajde, objasni mi kako bi to uradio. Ma lagano, bato. Kako bi to izgledalo? Ne bi mogla i dobiješ! Ne bi mogla i dobiješ! Ajde, čekaj. E, tako. Pa lepo, ubio bi u pojam, došao bi dalje. Pa lagano, burač, čekaj, moram ti pokažem šta nosim, red. Brate, bijem žena majicu. Možda, zavisi. Ja bi mogu ili ne bi mogu? Ne znam. Pa ne bi se branio. Ne bi se branio. Spinning kick jednu, drugu lakat u glavu, treću bi nabao, brate, kroše. Da. I iz ostalih... I sad 7 dolazi? 7, nisam još, brate, moram smisliti, nisam dotle stigao još. Da. Koliko misliš da možeš dobiješ? 4. Kako bi dobio 4 žada? Bežiš. Bežiš? A kako bi ti dobio, brz? Pobegneš. Da. Kako bi to uradio? Prilazi ti 3, pa 3, pa 3, kako to izgleda? Šta radiš? To je 9. Dobro, još jedna nakon toga, brz, jebano sustav ste. Smijem na njemu. Ajde, pokaži. Uzmeš i nabodeš i ovako i ona pada sigurno. Zar nećeš da dođe još 3 oko tebe da te napadaju? Ma kojih je? Ajde, hvala.